Таким вот, я с вами накинули, да, оставляем с Майнкрафтом. В прошлом эпизоде мы направили малую слабицу. Такое, о, да. Ага, глазим там свет. Чтобы я сейчас хочу настроить, чем уйдем в свет. Я люди на серверу. Pošto na te, ovdje sam napravio dvije sobicu jednu. Ajmo da vam kod nje, da ću sredi dvije sobice. Ja mislim da je ova moja sobica. Ne, to je drugo nam da preživim. Ne znam, gdje mi je to? Ne znam gdje mi je. Kako mi je nastalo to? Mislim da ću da kopam. Ljudi, ništa u prošloj epizodi, mislim, zakupio sam malo više kamenja i napravio sam ova dva lida, ne znam zašto sve mi je, to je to mi je brako napravio, a ne znam što ne znam zašto sve mi je, mislim, povijem da li ima neko površtenje uopšte. Aha, vidim, noć je. Tu si pauk, a kad je gornik? Nema ga. Čudno. Ne znam neke svinje. Jo, neke svinje. Ostavimo ovako. Ne može niko da uđe. A, sad sam ona zatvorio se. Znam zašto, ali možda treba da idemo dole. Ali nisam našao i dalje ugalj, to mi je baš zvezno to. Gdje mi je... Niko! Nema. Gdje je moja sobica ona? A gdje se? Pa ja to ti je. A nije, napravio sam ono prošle epizodi sobu ono. Pa da, možda ti je to ono drugom serveru. Ja, ako mi je drugom serveru, ubiću nekoga. Bio sam napravio sobu, tu si mi ti isklonio nešto. Što ja, kako sam ja mogao? Pa idemo dole sad, ljudi moji. Možda nađemo dijamante. Sad bi da nađemo... Mogu da se kladim da ćeš naći ništa. Čuti ti. Mogu sam da se... Bojiš se da ćeš dole. Ne, tu. Izviniš. Evo sad ćemo svema, sad ćemo pokušati da siđemo dole. Vidimo što ima dole u stvari. Uuu! A ne, što mi se mi se ugoj. Ne mogu sam da se popim. Nek' mi zanima što ima ove dole. Gledam nekih pacijenata 100%. Da ti iskopirat Cerbera ili ne? Čuti ti. What? Ima pećina. Pa iskopaj. Kame. Da se označim nekako da znam. To je izlaz iz pećina. Moram samo da stajem. Da znam. Što psuješ kad si rekao da će biti naš kanal fan? Pa, šta je psovanje, šta sam sad rekao? What the fuck? Pa to je na englesu, jo. A koji još to govori? Prostano, youtuberi se zakonuju da će imati family friendly kanal. Reću ti. I uopšte ne psuju. Tako da, nije what the fuck, nije ništa, tako da. Kako onda braco psuje? Mislim, na engleski. Zato što on... What the? Da ne kažu. Šta? Ajde ući ti ne. Alu! Ne ostaviš. Ne muči. Lelja, ako stigne neka poruka, javi mi, molim te. Da. Preko Vibera. Dobro. Pa nema ovdje gore. Niko mi nije, ja pražem. Ne. Ne pusti. Alu! Pusti me da gledam. Sad ćemo se raditi gore, pošto nisam još dobro istražila, ne znam što imamo dole.
Nemojte lupnu svjetlo, nemojte zvijem sa Martinom. Nemoj na tebi. What? Ja ću ja pojačati tako. Ljudi, ne znam šta je ovamo. Ne znam šta je ovo. What? Kokoška, šta će ovdje kokoška? Pa zato što je tamo gdje je bilo svjetlo, tamo se vidio izlaz. Sad ću provjerim, idem gore, vratim se gore. Ne znam gdje sam sad. Aha, da znači sad Kante. E, ne znam što ima dole. Sad, imam bate Kantea. Nema ništa. Vidite. I znači, treba se vratim u gore. Kako su ovo zvukovi, bože sad. To je kod mene idio. Tako. Tako da se popnem. Jooo, ako sam glup. Urke Keru! 1-0. 1-0 za mene. Ja treba, a ja treba ovdje. Vidite ovo. Brate. Vidio ovaj klas. Kante. Ja, ona se ne vidi da ima sad. Hoću proći. Ljudi, mrtav je ovaj lik. Ljudi. 1-0 smo ga odbrali, 58 smo. Evo, 60. No šta je ovo? I evo ga. Ja uvek pobedim. I evo nas ljudi napoli smo. E da li pada kiša? A dalje. Dalje. Isključi može. Ne želim, pa nekim sa čitom. Da uzem neke hrane. Zrnjivu. Pa ne imamo u inventori. Ču da proverim. Jadno. Ovi dimo. Ne, to je koža, to je truo meso. Pa, sve pa. Jedno uzmi. Bolje da je nešto za jelo. Meso ne kupi hranu, ne znam zašto. Zato što si kreativan. Nisam. Ali na drugi način. Kako kreativan? Možeš i onaj... Ne vidi slabovi, ne vidi napad. Ostaće ti baš slabovi. Treba mi kameni pik. Prža kopu. Imam tražu. I treba mi jedna lopatica. Lopatica i grabuljica nije raz. Nešto me zasvrbe, Janko. Čuti, nemoj da... Nerviraš me. Kakav golić. Jedna lopatica mi treba za zemljicu. Bolje da ne kažem šta se ovdje upravo desilo. No sam pao u neku... Pa eto kažem ti, tamo ti je izlaz. Iz pećine. Opa. Tako je. Gol! Joo! Kome more? Ure. Znači sad idemo samo pravo tipamo. Znači dole ne smo, aha. Idemo, mora! Mora! Kako bolo, mora! Oh my god! Evo ga. Znači ovom pravcu ne smo da tipam, znači idemo onda ovo. Idemo se spraviti. Dakle se može. Koji djavo? Sa svih strana je pećina. Me neko sprdanči. Ovo ti... Što je ono? Aha, to je zemlja. Kako oni se vidu u zemlju? Ja ne znam. Tako je. Sam vidim. Ne vidim što da... Ne, nije sam vidiš. Ljudi, mislim da će to biti za ovu epizodu. I ako ste uživali, slobodno bacite like, share i subscribe. Postanite način deo Kingovaca. I postanite jedan od Kingovaca. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Ćao!